Pirot je jedan od gradova koji je dosta uradio kada je u pitanju inkluzija Roma u proteklom periodu. Sam dolazak gospodina predsjednika na neki način je i potvrda svega toga. Kakvi su razgovori bili, imali nečeg kao novi detalj, odnosno u čemu ste se složili? Mi smo primili predstavnike nacionalnog saveta i ranije smo se razvijali naravno oko problema koji ima naša romska zajednica u Pirotu. Zajednička ocena je da nivo življenja Roma u Pirotu je bolji nego u ostatku Srbije. Naravno, nije to na nekom svetskom nivou, ali što se tiče infrastrukture, što se tiče kvaliteta života i što se tiče nadležnosti lokalne samouprave, mislim da smo tu na zavidnom nivou. Ima nekih problema koje sam čuo vezano za neplaćene račune za struju, za odnos možda nekih radnika u Centru za socijalni rad, pričat ćemo o tome. Ali ono što najviše predstavlja problem Romima jeste nezaposlenost. I tu ima po meni takođe nekih pomaka, s obzirom da imamo nekoliko projekata koji pokušavaju da ublaže taj problem. I to radimo pre svega sa nemačkom organizacijom HELP i sa sindikatom za sakupljače sekundarnih sirovina. Već je donirano nekih desetak tricikala, još toliko će biti donirano. 15.000 eura je opredeljeno za zadrugu koja će se baviti sakupljanjem sekundarnih sirovina za nabavku alata. Sa regionalnom deponijom i sa našim komunalcem je uspostavljena određena saradnja i dobio sam informacije da na tim poslovima može da se posredno ili neposredno okupi negde oko 300 i više ljudi. Čuo sam i plan da će okupiti žene za proizvodnju komposta i u svim tim poslovima imaće podršku lokalne samouprave. Pokušavamo da sa predsednikom rešimo i ponovno uspostavljanje romskog koordinatora u opštini Pirot. Čuo sam da ima nekih projekata sa OEBS-om i mi smo radi i spremni da to ponovo uvrstimo. Naravno da u ovom trenutku imamo problem sa time da ne možemo da zapošljavamo nove radnike, ali ako ide to preko projekta OEBS-a, naravno da ćemo mi omogućiti da to funkcioniše u Pirotu. Čuo si interesantan predlog malo časa, to je da opština ima zemlju koja nije obradiva, da se eventualno ta zemlja da na nekakav konkurs ponudu da je Romi obrađuje. Pa razmotrit ćemo taj predlog. Mi imamo i jednu zadrugu, da vas podsetim u tom domenu. To je Nova perspektiva koja takođe ima slične ideje i koja je počela da funkcioniše. Ako ima raspoloživosti da se to radi, a mi posjedujemo imovinu, naravno to ćemo zajedno sa ministarstvom da vidimo, možemo da to damo, jer svaki pedalj zemlje koji se obradi donosi neki prihod. Ono što je veoma bitno, a gde je Pirot takođe broj jedan, to je obuhvat dece kada je obrazovanje u pitanju. Tako je, mi imamo inkluziju Roma i u redovni nastavni proces, imamo i školu Mladost gde je pretežno romsko stanovništvo i gde i oni dobijaju neka znanja i neke alate i neke znanja iz zanata i mislim da na tom nivou takođe nemamo nekih većih problema. Samo još kratko, pirotsko-romsko naselje, činjenice da je najuređenije u Srbiji, šta je lokalna samouprava tu učinila? Koliko uložila? Pa mi sarađujemo sa predstavnicima mesne zajednice, čujemo njihove probleme i pokušavamo da svake godine rešimo neke od tih problema. To su problemi pre svega na asfaltiranju ulice i ove godine i prošle smo to radili, planiramo da sledeće godine uradimo Savsku ulicu i to su možda stadion, kapelu, sve što su ljudi nama predložili, pokušali smo da uradimo ili stavili u plan da radimo za naredni neki period. Što se tiče vode, kanalizacije, struje, naselje je opremljeno, jedino treba da se plaćaju računi.